Vi ćete u buduće biti sportski direktor kluba za mali fudbal, Dragan Stanković, trener, pa da kažemo i o tome koju reč. Na sastanku koji smo održali pre 10 dana, odlučili smo da ponudimo mesto trenera Draganu Stankoviću, našem bivšem kapitenu. On je to sa zadovoljstvom prihvatio. Ja, pravo da kažem, i malo zbog umora i jednostavno sam rešio da odmorim jedno, da se, što se tiče seniorskog pogona, da odmorim malo, jer je stvarno bilo teško raditi. 6 godina sam trener u prvom timu, svake godine ili borba za opstanak ili borba za ulazak, stvarno je to teško izdržati, sve što se događalo, sami znate, uvek neki pritisci. I jednostavno i teli smo i Draganu da ponudimo da pokaže svoj talent. Dobro, imat ćete sad prostora za neku širu organizaciju rada u klubu. Pa mislim da je došlo vreme za takvu organizaciju i mi kao klub svake godine rastemo. Sami znate, vi nas pratite od prvog trenutka i sa predsednikom smo jednostavno tako dogovorili da to ide, da on ostane predsednik, ja sportski direktor, a Dragan da radi sa prvim timom. Obavili smo razgovor sa igračima smo predstavili novog trenera, upoznati su sa svima što se dešava, svi su ponuđeni i rekli su im, trener im je postavio uslove i rekao im svoj plan i bilo je igrača koji nisu prihvatili, otići će sigurno iz kluba, ali to nas neće zaustaviti u jednom, kažem, funkcionisanju koje je do sad bilo. Okrećemo se našim snagama, bit će tu i novih igrača i ja očekujem da klub funkcioniše kao i što je do sad i da bude i još bolje. E sad da se okrenemo na trenutak prošlom, jer nam treba za ono što ću vas pitati. Dakle, čudno je završeno prošlo prvenstvo na način koji je izuzetno nekorektan. Sad se čuju i druge informacije, doće i do fuzije nekih klubova i tako dalje. Mi smo nominalno drugoligaši. Ukoliko dođe do neke fuzije tih klubova, Marbo i ne znam tamo ko još, da li postoji mogućnost da se mi eventualno vratimo ili kakva je tu situacija? Pa gledajte, stvarno je na čudan način završeno prvenstvo i što se tiče ispadanja iz lige i što se tiče prvaka, bili smo svedoci tuči na utakmici koja je odlučivala ko će ispasti i utakmici koja je odlučivala prvaku. I što se tiče, donesene su neke odluke koje nisu očekivane. Ja stvarno ne znam, sad kad smo drugostepena komisija čekala mesec i po da donese odluku kako utakmicu da registruje i samim tim što je toliko dugo čekala, bili su u dilemi šta da rade. Donesena je odluka opet 3-0 za ekipu Smedereva. Sve prihvataju oni da je ušla i publika i sve, ali oni kaže mora da registruje to 3-0, disciplinska komisija, a ostali nadležni organi će se baviti. Dobro, i mi ćemo igrati drugu ligu. Najverovatnije drugu ligu. Što se tiče fuzije, Marbo neće više da se takmiči, on kao klub više neće postojati. E sad postoje kao fuzije sa ekipom Sasa iz Renjanina. Da li će to biti moguće pravno, ne znam, jer koliko znam, klubovi iz drugih regiona, znači Marbo iz Beograda, Sas iz Renjanina i iz regiona Vojvodine, pitanje je da li to može. Čujem da Marbo ima i svoje dugovanja prema igračima, da li će to biti pravno moguće, ne znam, ali mi se spremamo. Da, to nas ne interesuje. Kad počinje druga liga, kad počinje pripreme? Još nemamo informaciju, još nije. Koliko klubova će biti? Pripreme počinje, ako smo u prvoj ligi, sigurno za jedno 20-ak dana, ako je druga liga krajem avgusta. Koliko će klubova brojiti druga liga? Druga liga 8, a prva 10. Da li će biti proširenja, to ne znamo. Za prvu ligu, ne ove godine, nego sledeće, da budu 12 klubova. Ne znamo sistem takmičenja. Ja stvarno dugo sam, kažem, čudno malo sve u fucalu i mnogo smo dali mi kao Pirot i ja kao
na promociji futsala u Pirotu i u Srbiji. Mislim da smo mnogo dali da bi ovako završili. Međutim, mi nastavljamo da se trudimo i radimo u interesu futsala i fudbala uopšte u Srbiji.